Kao što znamo, gospodine Rančiću, lokalna samouprava, odnosno resorno odeljenje lokalne samouprave zaduženo za saobraćaj u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja naše republike, realizuje niz programa i mera u cilju povećanja bezbednosti učesnika u saobraćaju. Evo samo da podsjetimo, u skladu sa tim od prošle godine, da li je program u potpunosti urađen ili ako nije, šta je ostalo da se uradi i šta podrazumeva program, ono što je najvažnije za ovu godinu? Pa ovako, sam program za unapređenje bezbednosti saobraćaja na teritoriji opštine Pirot se formira iz sredstava koje lokalna samouprava dobija od saobraćajnih kazni, odnosno od kazni za saobraćajne prekršaje, pri čemu 30% od ukupnih sredstava pripada lokalnoj samoupravi, 70% sredstava ide Republici. Od tih 30% sredstava mi na Savetu za bezbednost saobraćaja formiramo jedan fond koji se raspodeljuje u skladu sa Zakonom o bezbednosti saobraćaja. Od toga polovina ide za unapređenje saobraćajne infrastrukture, a druga polovina novca, koji je otprilike 10 miliona na nivou godine, koristi se za preventivno-promotivne aktivnosti, za unapređenje obrazovanja i vaspitanja svena u oblasti bezbednosti saobraćaja, kao i za nabavku tehničke opreme za potrebe saobraćajne policije. Što se tiče prošlogodišnjeg plana, dakle plana za 2016. godinu, koji je iznosio 10 miliona dinara, mogu reći da je realizovan u potpunosti. Dakle, 100% aktivnosti koje smo planirali smo realizovali, uz jednu napomenu da je jedna aktivnost realizovana ove godine zbog vremenskih uslova, a to je postavljanje saobraćajnog znaka pešački prelaz svetlećeg saobraćajnog znaka sa LED diodama kod gimnazije i postavljanje markera na kolovozu u zoni osnovne škole Vuk Karadžić. To je aktivnost koja je bila predviđena za prošlu godinu, kažem, to smo odložili zbog zimskog održavanja puteva za ovu godinu i to smo ove godine realizovali. Ono što mogu da primetim da se pored škola posebnim bojama uređuje signalizacija, odnosno vozačima skreće pažnja da se pored škole nalaze. Da li ove godine planirate da opet neka škola bude sagledana u potpunosti na takav način u cilju bezbednosti učenika? Tako je. Dakle, radi se o nekim tipskim projektima zone škole gde se taj isti tip uređenja, saobraćajnog uređenja zone škole primenjuje na nivou cele Srbije. Tako da vi u kom god gradu da se nalazite, kad vidite nešto od te saobraćajne opreme, znate da se nalazite u zoni škole. Konkretno se misli na postavljanje zaštitnih pešačkih ograda crno-žute boje, postavljanje metalnih stubića, konzolnih saobraćajnih znakova i markera na kolovozu. Mi smo pretprošle godine kompletno uredili osnovnu školu Vuk Karadžić u ulici Srpskih vladara, a planom za 2017. godinu je predviđeno uređenje još jedne zone škole. Znači, još uvek se nismo opredelili koja će to biti škola. Vidjet ćemo u saradnji sa Direkcijom za izgradnju, odnosno javnim preduzećem za planiranje, kakvi su njihovi planovi u smislu građevinskog uređenja, pa ćemo naše aktivnosti uskladiti sa njim. U svakom slučaju ove godine se radi još jedna škola, svake godine ćemo raditi po jednu ili dve škole, tako da za par godina dobijemo da sve škole na teritoriji grada Pirota budu identično uređene u smislu saobraćajnog rešenja. Od najvažnijih poslova koji su pred vama sada, da li možemo da istaknemo one koji su prioritetni? Što se tiče saobraćajne infrastrukture, ove godine, odnosno u skorijem periodu, ćemo raditi obeležavanje još jedne ulice u smislu obeležavanja biciklističkih traka. To će biti ulica Drugi ring na potezu od kasarne pa do završetka ulice u naselju Đeram. I što sam već pomenuo, uređenje jedne škole, saobraćajno uređenje jedne škole, kompletnom saobraćajnom opremom, dakle zaštitna ograda, metalni stubići, markeri na kolovozu. U oblasti preventivno-promotivnih aktivnosti mi smo u proteklom mesecu realizovali par aktivnosti namenjenih učenicima srednjih škola, kao i aktivnost koja je namenjena mladim roditeljima u smislu podele dečjih autosedišta, odnosno sigurnosnih autosedišta za decu. Takođe sa Savezom paraplegičara i kvadriplegičara Srbije smo organizovali aktivnost gde osoba sa invaliditetom koja je invaliditet stekla u saobraćajnoj nezgodi drži predavanja učenicima srednjih škola, na neki način to je njegova ispovest mladim ljudima u cilju da oni ne ponavljaju njegove greške,
a on sa svojim greškama živi ceo svoj život u tom smislu što je ostao invalid. Sad u petak, dakle krajem ove nedelje, organizujemo predstavu za decu Pažljivkova pravila saobraćaja koja je namenjena deci prvog razreda osnovne škole kao i predškolskom uzrastu. Predstava je u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, gde će agencija praktično snositi te organizacione poslove dečije predstave, a gradska uprava je obezbedila nagrade za decu koje će biti prisutno u smislu reflektujućih prsluka koji će ostati kao poklon deci, dakle koje bi trebalo da se koriste u budućem periodu na putu od škole do kuće.